predstavite nam se i odakle dolazi, koliko već dugo godina idete na Ajvatovcu? Dolazim iz Rođaka. Kako se zovete? Valjevića Adis. Aha, je li vaš ovo konj? Jeste. Koliko već dugo godina idete na Ajvatovcu? 20. godina. Aha. Šta za vas znači ovo kad dođe taj dan kad se ide na Ajvatovcu s konjima? Pa ne znam, čef idem eto i tako to. Naučio ići, eto. Da idemo i da bugolje čuvao, da ne propada, eto. A otko ljubav prema konjima? To od male nogu. To mi je stari imao i ja imao. Predstavite nam se i odakle dolazite. Od Bugonja, iz Rođaka. A jel prvi put idete na Ajvatovcu? Idem ja svake godine, samo jedne godine nisam išao prošle. Zato što mi je žena bila u više pri umreli. I ovako sad odlučio sam ići ove godine. A šta za vas znači evo odlazak ovaj na Ajvatovcu sa konjima? Eto tako ta želja, ta to sve. Tradicija ta goni se. Ovo je vaš konj, jel? Jest. Je li teško održavati? Jest, ima se posla oko njega. Ali eto tradiciju tu gonimo. Reste nam, koliko već dugo vremena idete na Ajvatovcu? Preko 4 godina. Ja se zovem Manjke Pčali, zovu me Ćelom. Imam 3 nadimka. Želim svakom dobrodošli i želio bi svakog može da ide i da ima konja. Koje sam vam rekao dole na Stočnoj pijaci, kad sam ono rekao. Ja sam najstariji u Bugojnskoj brigadi što se tiče konja. Prošle sam godine vodio 4, prepošle 7. Evo ove godine 3, Boga mi. Ima jedan dol Kosinan, dao mi ga, nema ga ko jašti, tako da sam uspio da opet dođem i poželio bi opet svakom da kažem ko mora da ide, to je sevabijem. Ja ne idem za pare, ja ne idem ni za što, idem za svoje zdravlje, za svoju porodicu, za svoje djecu. I želio bi opet kažem da potvrdim, evo imam finu grupu, živimo dobro, eto, sad kaže, snađemo se. Boga mi je nije lako ni držati, evo bi redao se na Bašar godina kod mene. A najstariji ste konjenik, tako? Najstariji sam konjenik u Bugojevskoj brigadi. Koliko godina imam? Imam 65 starosti. Ma išao sam kad sam bio dite. A šta za vas znači evo odlazak na Ajvatovcu? To je za mene jedna velika čast. Ja sam nastradao, sad nevistom govorim, 11 godina sam ja imao udes i opet Bog, neka pravda, neka sreća, sa šta da je to? Ja ne znam, ja vjerujem u ovo. Ima neka Božja muđba. I ne bi niš, evo i danas 3 konja i djeca mi. I eto, to bi poželio svakom ko mora, eto. Ja ne znam više dalje šta da vam kažem. Ja, evo vidiš, konje sam spremio. Ja to odrani, rekao sam vam i onda kad ste snimali i to. Eto. Odakle dolazite? Dolazimo iz sela Rovna, idemo za Bugoj na Jašima. Ja i moj sin, pošto je najmlađi danas, imao je želju da ide i on sa nama danas. Eto, omogućili smo mu, pa hvala Bogu, bit će to dobro. Koliko godina već idete na Ajvatovcu? Pa idemo već neki 10 godina, stalno ide. Prošlu godinu nismo išli, pa evo ovu smo opet, on izrazio želju da idemo. I... Šta znači evo za vas ovo svake godine kad dođe ovaj dan? To se ne mora opisati, neki ljudi misle da je to, nama jest to naporno, ali to je kad je volja, onaj, to je dobro da se ide. Dragost, neka želja, sve se ostavi, 2 dana se ostavi, sve da se ide, da se obavi. Dolazim iz Rovne, zovem se Fulan Husein. Koliko već godina idete i šta za vas znači ovo? 13. godina i znači mi sve, puno mi znači, eto, šta da kažem. Je li naporno? Ma nije, ko voli nije. E ćete i u buduće, je li tako? Ako Bog da. Dok smo živi, zdravit ćemo. Eto, toliko. Evo, i ove godine ispraćamo Bugojansku konjicu. Posebno nam je drago što smo stigli da organizujemo ovim teškim vremenima pandemije, koronavirus. Molim Allaha Đaldašanhu da ovo protekne u najboljem redu i redoslijedu. Naša Bugojanska konjica je postala prepoznatljiva u muftijstvu travničkom, po tome što su naši konjanici jednoobrazno obučeni.